Svim vernicima koji danas slave slavu Sveta Petku, želim da je provedu u zdravlju, sreći i miru. Takođe želim da pozovem sve članove i simpatizere Srpske napredne stranke da nam se večeras u 19 sati pridruže u holu Doma kulture, gde smo u sklopu obeležavanja stranačke slave organizovali i izložbu slika, a takođe i prigodan koktel. Tako da još jednom izvolite i dobrodošli.